Тихо і притихо ти землям ходяше. Боже, згреши смо, залута смо, пострада смо. Желе смо слободу, постато смо робови. Tražili smo visine, survani bismo na dno. Oči naše iskaše svetlost, obavi nas tama. Ima smo silu veliku, darove mnoge, umove britke, prelepa lica, glasove zvonke, kose negovane duge. Ima smo reči smele, počesto drske, manire fine. Ali ponajviše nosi smo rane, tuge i boli, kojih ni sami najčešće ne bismo svesni. A sve ljubavi radi koju tražismo svuda, samo ne u tebi, samo ne u tebi. Isuse, tugo moja, Isuse, mladosti moja, jedina radosti moja, oprosti. Sanjajući večnost tu,